Dobar dan. Ćao. Jao, zgodne žene. Čekaj, prvo ovu lepu Dru Barimor da izgubim. Dru. Dru. Isto. Bravo. Pa čekajte, samo što niste izašle na scenu, ali moramo da vas vidimo pre početka. Samo na brzaka. Znači, sad je 15 godina od kako je počeo serijal, a svi oni koji su prošli ono 10 i više godina od onog vremena, a vi spadate u tu kategoriju, pričaju šta se promenilo u njihovim životima. Gledalci ćemo podsjetiti kako je to izgledalo kad je Lana krenula na prijemni, a Tanja Bošković pljusnula vodu za ćerkom. Da, ja sam se potpuno uvek bavila drugim stvarima i zamislite. Lana, jesi čula ovaj podatak, ova pola Srbije zaljubljena u nju? Pamtim, pamtim. Pamtiš, jel da? Pa kako ti to zvuči iz ove perspektive? Zezate zbog toga. Kako je divno, kad imaš ćerku koja je izašla iz puberteta i može da ima s tobom odnos ono kao zezamo je, jel? Biće za dve godine i kod vas. Jesi tako predstavljena? Jo, daj, molim te, uteši me. S koliko godine počne to da se izlazi iz puberteta? Pa tako, 19-20. A do koliko uništavaš taj trag kao ja sam jača od mame i to boriš se? Pa ne znam. Do kraja života. Do kraja života. Tako je. Je li uspjela u tome? Jeste, i tako i treba. Kako ste podneli te godine puberteta? Odlično. Odlično. Znate, jaka je, jaka. Imala sam divan savjet. Gledajte u sat. Što da gledam u sat? Pa kaže da prođe vreme. I to je divno kao neka lična arhiva, ali evo dogura smo do toga da igrate zajedno. Tako je. Slava Bogu, ja sam veoma srećna. Veoma srećna. Mislila sam da nikad neće pristati. Jel da, pružala je otpor i kad ste imale te neke zajedničke debije, niste bile zajedno u kadru u Petom leptiru, Lana? Pa da, pa dobro, i zato što sam ja tad igrala nju mladu, tako da nije ni moglo, ali namislilo se tako nekako da igrom slučaja postoji potreba da ja uskočim u ovu predstavu i to je tako nekako prošlo onda zbog celog stresa oko uskakanja. Najmanje sam razmišljala o tome što sad igram prvi put s malom. To je nešto prošlo. Stalno te pitaju isto pitanje, to kako je biti ćerka Tanje Bošković, ne? I božanstveni su ti odgovori, ja sam googlila sve moguće što si pričala. Između ostalo, rekla si, dovoljno je već komplikovano biti mlad i počinjati da se baviš nekim poslom u ovoj zemlji. Da. A još kad bih osjećala pritisak zbog toga što mi je mama čuvena glumica, bilo bi strašno. Pa, upravo. Mislim, prvo, da, toliko često dobijam to pitanje da sam već postala ono inovativna. Ja samo sebi inspirišem na nove odgovore, non stop. Ali to jeste suština, da u jednom trenutku samo odlučiš da radiš svoje i misliš o tome šta tebe interesuje, ovo sve ostalo nekako prolazi mimo. Mi se mnogo dopao taj deo dovoljno komplikovano biti mlad i pokušavati da se baviš nekim poslom u ovoj zemlji. To definitivno, pogotovo mislim na umetnost u ovoj zemlji je onako malo u problemu, čini mi se trenutno, ali dobro, s druge strane, stvarno mislim da isto tako ovo vreme može da iznedri ono neke snažne ljude, odlučne da uspeju, tako da. Svako mora pomalo da bude Rambo, jel? Pa da. Tanja, je li bilo podjednako teško pokušavati da se baviš umetnošću u SFRJ? Ne, bilo je lakše. Veća je bila zemlja. Bilo nas je više, ali je više bilo i prostora. Bilo je drugčije. Neko je o nama veoma brinuo. Moram da te podsjetim, tad su već davno postojali i Zlatan Dorić i Stupica i Muci Draškić. I Mira Trajlović i naši profesori koji su o nama brinuli. Brinuli su kako ćemo da počnemo, šta ćemo da igramo, koliko možemo da izdržimo. O tome su brinuli, o tome su mislili i savjetovali nas. Aha, sad bi bilo pametno, ovo nemojte, nemojte nikako i tako dalje. Danas toga svega nema, deca se bacaju na tržište. U ruke manje više, kako da kažem, manje više darovitih ljudi koji ih potroše u ulozi ili dve, a posle toga bacaju među one koji prave reklame i reality show. To mi se gadi. Nežna sam prema mladim glumcima, nežnija nego što treba čak. Nežnija nego što treba, zato što sam dobijala udarce o Nomad. Pa pošto sam te udarce zaboravila, samo živim i dalje u malom strahu da
slučajno neki ne dam. To bi me jako zabolelo. Da parafrazirim jednu emisiju koja se zvala Male savete velikih majstora, Lana. Kakve si male savete dobijala od velikog majstora Tanje Bošković? Pa, ne znam. Ne slušam. Ne slušaš? Da. I to je u redu. Ona je prosto svoje. I kao malo sam onako slabije slušala, sad tek. Pa to je u redu. Pa ne znam, čudno je to, ovako držimo se tog odnosa majka i ćerka i tu se snalazimo obe, a ovako kad dođe, mislim, super je imati podršku čoveka koji zna šta treba da gleda i zna o čemu se radi i podrška definitivno jeste, a savete je nekako lakše dobijati sa strane i od nekih mojih kolega koji prosto sam ja odabrala da ih slušam. Drugačije. Večeras ćemo imati priliku da gledamo predstavu koju publika stvarno obožava. Ovo je 50. izvođenje. Uskočila se, kako sama kažeš. Da. Kakav je osjećaj, kakav je trening uskočiti u nešto što je neko već postavio kao lik? Pa, jako interesantno. S jedne strane, onako, imala sam tremu ozbiljnu i malo vremena i tako dalje. Ali volim ovu predstavu, jako me zabavlja i super je to što nikad se skroz ne navikneš, nisi prošao proces i ja onda pred svake predstave, iako sam, i sad ne znam, ne znam ja koji već put da je ja igram, svaki put moram da prođem tekst iz početka, jer nije moja i dalje. Koji deo da snimamo tu gde ste vas dve zajedno? Šta je preporuka? Februarska mačkica. Ili kraj, ja najviše volim kraj. Kraj? Da, najzabavniji mi je kraj. Devojke! A? Da ne znate možda, gde što stavila ono moje crvene minđuše? I bez njih si se Alivena, za koga si se tako picnula? Februarska mačkice. Utekao si deskriptivan. I to se reći, o negde ideš noćas pa dolaziš ujutru. I udaleko bilo. Jeste, nami, vidiš kako se znaš. Pa Boga mi ne zna, pa što treba te biti? Što je Marko juče dolazio, nisam znala šta dečko da kažem, kad ti ništa ne pričaš. Devojke, ne mogu li vas da nešto da zamolim? Uvek se reče, Marika. Mi smo odmah bile kod drugarice. Kako se? Mislila sam, znate, ja sam mislila večeras da izađem sa drugaricom. Maže? Pa ne znam šta Marku da kažem. Pa šta da mu kažeš kada izlaziš sa drugaricom? Pa znam, ali on neće to razumeti. Šta te briga, ostavi mobilni na tiho po kuću, nek zove dok ne crkne. A šta ako mogu da te kažem? Ništa neću da kažem da je Lidija došla iz Holandije i da... I da se otiče šoping. Kako mama u šoping po upornosti? Može, može, ima. Može, može, važi. Ne može, ne može. Ne može i ne važi. Zašto? Zato. Dok nam sve ne ispričaš, ne vaši. Jela, šta biste, kome to nama? Pa nama, vidi koliko nas ima. Bože! Zainteresovanih, ja, ona, ja, ovdje vidi. Vidiš ti koliko... Dobro, a šta biste mi bavili? Sve, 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 ko je on? Koliko ima godina? Čime se bavi? Sve? Sad vidiš da izgore smo, ne mogu ti... Jeste, i što te ga dovedi, sine, da ga vidimo? Ja sam mislila da vas te ništa i ne slušite. O, i manjem stručnjak, od mene sve je jasno. Na čemu ti piše nova ljubav? Ja šta, nešto razmišljam, da kraj lako je do sad. Može da se ponovno uvida. A ali pod uslovom da ja nađem nekog po moje meri. Tela ti to ili ne, ona je našla po svoje meri. A ti sebi traži po svoje meri, žekica je idealna. Kuku! Pa kopet ne iđe veliki talas? Ma! Ona vrsta predstave koja je lekovita stvarno, naročito u ovo vreme, jel? I nekako se uklapa u onu Tanjinu preporuku da svakog dana treba po nešto otpevati gde god se nađeš, otplesati gde god se nađeš. Mnogo su govorili o tebi, Tanja, kao nekom koja je neka vrsta, kako se to sad moderno kaže, life coacha. I da u medijima pričaš ljudima, i takvi su i komentari na sajtovima, da u medijima tako uspevaš da podigneš raspoloženje i ljudima vratiš optimizam.
Bogu hvala da je tako, to stvarno ide iz vere u Boga samo. A drugo, učinilo mi se da televizija jeste prostor gde mogu lično da se obraćam ljudima. Ja to isto radim i na ulici. Znači, potpuno nije me sramota ni malo, da prosto veselje je neophodno, a sa svih strana smo bombardovani upravo razlozima da ne budemo veseli. Ja sam onako pomislila, možda je meni Bog zato dao ovu snagu, da mogu ljude da razveselim. Ništa drugo mi ne preostaje. Nego radost, da vrate radost u svoje srca. I sad ja, to na engleskim jezicima tim govore, life coach i tako dalje, a ja mislim da to se kod nas zvalo seoske lude, onomad, ali kako da kažem, prosto mislim da je to moje iskustvo lično i da ga ja potpuno lično saopštavam ljudima. To što je to preko kamere, to meni ništa ne smeta. Te reči dođu do onih ljudi kojima su potrebne. A oni drugi, oni ne moraju, mogu da ugasi televiziju, ne moraju da slušaju ništa. Lana, je li taj optimizam zarazan i kod kuće? Pa jeste prilično. Jeste, ali... Mi imamo jedna sa drugom, to Lana neće da kaže, a ja imamo... Da kaže, Bože, što sam srećna! I kad se to ponovi tri puta, onda stvarno moraš da budeš srećan, šta ćeš? Srećan. Kako je ovo bilo čarobno. Čekaju vas mnogi da vam čestitaju. Malo ćemo snimiti ove čestitke kolega i prijatelja koji su došli. Malo vašu zabavu ovde. A onda vidimo se sutradan u kući u nekim mirnim uslovima za neke ozbiljne priče o sreći i drugim lepim stvarima. Radujem se. Izvolite, tu je i dete. Ovo je za mladu domaćicu. Hvala. Ovo je za majku domaćicu. Hvala. U zdravlje. Majstori su se oduševili što nema lift na petom spratu, treba da dostave mašinu za sušenje već. Fenomenalno, za sušenje je laganica mašina. To lako i ja sama mogu da iznesem. Za pranje što je teško. Jesmo mi sad organizovali majstore? Organizovali smo, Lana će da ode, znači za 45 minuta do sat, da budeš u Vojvode Stepe. Dogovor. Eto, mora se, kućimo se. Čekaj, onda ćemo brzo da razgovaramo. Tanja, meni kao da je vreme stalo, kao da se ništa zapravo nije dogodilo. Ja moram da kažem, ali to je lepo kad žena ženi kaže, zapravo videći gledaoci da se ti ništa nisi promenila od onog vremena, a ti si, Lana, Bog mi je porasla iz devojčurke u jednu ozbiljnu devojku i ozbiljnu glumicu. Pa, trudila sam se. Šta se sve promenilo u tom životu, Tanja? U svašta, u međuvremenu, stvarno, na prvom mestu to što sam otišla u penziju, taj fantastični trenutak, jer sam imala fantastičan odlazak u penziju, znači 31. decembra, tamo neke godine, sam otišla u penziju, 4. januara sam počela da radim Gretu Garbo. To je velika radost za mene i hvala Madlini Janomu i čitavoj toj ekipi što nam je dozvolila uopšte da se na taj način bavimo jednim dobrim tekstom i da napravimo jednu odličnu predstavu. Umeđu vremenu, Lana je diplomirala. To je za mene strahovito važan trenutak. Ja sam se tresla i plakala i bila najsrećnija majka na svetu. To će znati mame koje imaju decu koje kad diplomiraju, to je strahovito uzbudljiv trenutak. Umeđu vremenu, Đorđe je sve završio, sva svoje posle, Đorđe se oženio. Dobili smo, znači, još jednog člana naše porodice, ja tako smatram, jer je Katarina postala
ne samo Nikolić, nego i Karaklajić. Ja sam veoma srećna, oni su na svojim specijalizacijama u Americi i super je. U međuvremenu Tijana je pošla na fakultet, Sanjina ćerka, pošto smo mi svi, kako da kažem, strahovito vezani. Tijana je pošla na fakultet, Sanja se polako bliži penziji, tata je nastradao u saobraćajnoj nesreći pa se oporavio. U 88. godini peva i uživa. Eto, to su neke moje, stičem nove prijatelje među mladim glumcima. Uradila sam dosta predstava, puno sam putovala. Aktivna penzija, definitivno. Da, sve sam se nadala da će neko mesto u pozorištima da se nađe i za ovu generaciju, međutim, toga nema. Je li pokušavala Tanja da te odgovori od glume? Pa, kako da kažem, nije mnogo, ne. Imale smo jedan ozbiljan razgovor pre upisivanja, gde čini mi se onako samo bilo ispitivanje više koliko sam sigurna u to što želim, a bila sam, jer mi je prosto i bilo ono potrebno vremena. Prošlo je vreme, upisala sam nešto potpuno drugo, onda sam shvatila da hoću da se bavim glumom. I posle toga, ne. Nekako i ne bi bilo fair da je to radila, zato što se i ona time bavi i onda i nekako vidim to u kući i sad kao kako da, mislim, ko može onda da me odgovori. Kažeš, imali smo ozbiljne razgovore, jesu ozbiljne razgovore bili česti u toku tvojeg odrastanja? Pa jesu, jesu. Čini mi se da smo i Đorđe i ja odrastali upravo tako da se prema nama ona ophodila kao da smo ravnopravni članovi naše porodice. I to je divno, to mi se dopadalo uvek. I ozbiljno se shvatalo naše mišljenje. Čak i kad smo bili skroz mali. E sad je nekako lepo što je Lana tu, ali kako si podnela to što je Đorđe na drugom kontinentu? Odlično. Da, ja smatram da deci ne treba da stojim na putu nikada. Ja. Nikada. Znači, njihovi putevi su njihovi i veoma sam sklona da verujem da oni biraju za sebe najbolje i da nikada ne pomislim da sam ostavljena, napuštena, ništa od toga, ni na pamet mi palo nije. Naprotiv, ja sam zaista smatrala da je velika sreća za mene što se moje dete odvažilo i reklo ne, neću ovde, hoću. On je promenio geografiju, nije promenio istoriju, promenio je geografiju i to je sve. Nije promenio karakter, što je takođe divno. I mislim da, bez obzira koliko sigurno postoje uticaji zemlje u kojoj živi trenutno, on suštinski jeste i dalje Srbin, koji ima, on ima državljanstvo američko, tamo je rođen, ali je on Srbin, po duši svojoj je Srbin. Znači ima jednu širinu koja se ne viđa tako često u Americi, da budem blaga. Ali kako je to neobično, kako se u životu prave krugovi? Ti si živjela jedno vreme u Americi, ali to nije bio život po tvojoj meri. Nije bio život po mojoj meri nikako. Tamo je nemoguće bilo za mene u tom trenutku da stvorim i jedno ozbiljno prijateljstvo. U tom trenutku, ja sam tad već imala 35 godina, to je bilo potpuno nepodnošljivo. Drugo, ja volim ovu zemlju, ovakvu musavu, razbarušenu, sve primećujem šta mi se ne sviđa, jel? Sve primećujem. Ali sa druge strane, moja ljubav je neizlečiva. Baš prema ovom jeziku, baš prema ovim odnosima ljudskim. Baš, ja imam strast prema Srbiji. Veliku strast. Osećam je i svedočim je. Kažeš strast prema odnosima ovakvim kakvi jesu. Razne smo uvrede i ćuške dobijali tokom godina koje su iza nas, ali meni se čini da me je najviše u stvari od svega potreslo. Pre nekoliko dana se pojavilo neko istraživanje, ne znam samo kako se to meri, po kome su Srbi po empatiji poslednji na svetu. Ti koji su to merili lažu kao psi. Prvo, samo neka se sete ti
koji misle da drugi imaju veću empatiju. Šta se dešavalo 99. godine? Samo neka se sete u kakvim smo okolnostima živeli mi, bez ičega. Bez mleka, bez hleba, bez duše, bez pameti, bez zemlje, bez... Samo je tuga mogla da raste u našim srcima, a onda smo se ujedinili. I nikad se toliko ljudi nisu grlili, toliko davali jedni drugima. To čine i danas. Ne znam samo na kom su uzorku to merili. Ako su merili među političarima, sigurno smo na poslednjem mestu, ne na svetu, u galaksiji, a i šire. Ako mere kad malo izađu iz Beograda, ali i u Beogradu, to su potpuno neke druge stvari, ali one se ne mere. Naš svet ne ide i ne maše svojim dobrim delima. Ona se čine u tišini, da ne zna desnica šta radi levica i obrnuto. Vidiš kako su se neke stvari i neke reči koje su bile strašno lepe prosto od zloupotrebe izlizale. Pa tako kad neko danas kaže ja sam patriota, oni kažu patriotizam, kao šta je, patriotizam, ljubav, lepota, zajedništvo. Ćemo morati da tražimo sinonime ili ćemo ih vratiti u modu? Prosto mora da počne da se osjeća i da to ne bude na poslednje mesto na svetu. Osjećati je divno. Govoriti o osjećanjima je plemenito. I to je dobar primer. Ne znam zašto bi uzvišenije bilo govoriti o kriminalnim radnjama, o rđavštini svake vrste, od toga praviti vesti. Mislim da kad bismo samo malo okrenuli, a to ne zavisi, zaista ne zavisi od nas, onda bi nas optužili da lakiramo stvarnost, što nije istina. Mogu da se podičim time da imam prijateljstva sa ljudima koji zaista čine retka dobročinstva. I to ja slučajno saznajem i uzbuđena sam i drago mi je da to saznajem. Inače, to se drži zaista u tajnosti. U dubokoj tajnosti prosto, da, nije ni naša religija, ni prosto deo ovog naroda gorštačkog nije da se diči. Prosto radije se ćuti i prećuti. Znam ljude koji školuju trocifren broj dece i ćute u tome, to je najdublja tajna. A ja to znam. To je pitanje pristojnosti. Zapravo i dobrog dela koje ste ne izguli na taj način. Skloni smo tome da kažemo, evo, da ti si verujuća, da kažu suviše je religiozan. Šta uopšte znači biti suviše religiozan? To ne može. Da, jesi čula da kažu za tebe suviše religiozan? Ne. Ne, dobro. Nisam, a i baš me briga. Ja mnogo toga ne čujem, sva sreća. I to je divna stvar koju čovjek sa u ovim godinama dobije. Mogu da ne čujem, mogu da ne vidim. Mogu da mislim šta god hoću, niko mi ništa ne može. Ili u Boga veruješ ili ne veruješ. Možda se nekome ne sviđa što ja o tome slobodno govorim. Oblast moje slobode je moja stvar, ja njom raspolažem. Da li ću kome biti simpatična ili ne, to mi više nije važno. U jednom periodu mog života strahovito sam želela da budem voljena, da budem priznata, da, kako da kažem, da mi se povlađuje u stavu. Sad mi je toliko svejedno. Svejedno mi je čak i šta ja mislim. O sebi. Pa to je čaro. Mislim da je to vrhunac. Da, vrhunac. Imali dalje. Da se razgnevim na sebe. Ajde, ne preteruj. Sve pričam ovako sa sobom. Pa divno. Pa nije lako ostati svoj danas. Pa da, nije lako nikad biti svoj, ali to je nešto što te nauče, a čini mi se da da sam imala dobro učiteljicu. Da sam imala ovaj odličan primer
I prosto na to onda pristaneš pre ili kasnije. Mislim, neko to ono, u nekim godinama, a ja sam nekako to od uvek. Mm. To mi je bilo u redu potpuno i čini mi se da volim to kod sebe i da potpuno svoj neki, svoju priču imam. I šta znam, to nešto, to nije mi to naporno. Kad smo kod učenja, pobornik sam one teorije da zapravo sve kreće iz kuće. Pa kad bi se malo vratili unazad u porodicu i u sve koji su bili pedagozi u porodici, pa i u jednog dedu koji je bio adjutant, jel? Nađu se mnogi modeli koji su bili usvojeni da bi se iznedrila takva ličnost kao što je Tanja Bošković, to jest kao što je Lana Karaklajić. Tanja, kako izgleda to kad pogledaš genezu svoje porodice, šta je to što si pokupila i posle primenjivala kroz svoj život i svoj odnos prema deci? Imala sam sreću da vidim potpuno različite pristupe. Uh-huh. Crnogorski krak te porodice i ovaj beogradski krak, drugi, različiti su načini bili, različiti su njihovi poslovi. Jedino što je zajedničko bilo, to je ljubav. Uh-huh. Ali potpuno nesebična i bez ostatka ljubav. I na tome se uči. Na tome onda možeš potpuno da se osloniš, na, da vidiš kako treba. Možda ja sam imala primedbe na svoje roditelje, naravno, da su bili suviše strogi i tako dalje, pa kao rezultat smo dobili da ja budem neko ko je bio suviše pa tolerantan. Aha. Ja nisam zahtevala. Nikada ništa nisam zahtevala. Nisam zahtevala petice, nisam zahtevala što su moji roditelji od mene zahtevali. Prosto ti dobijaš i moraš da to uložiš u rad, u to, na korist drugima da budeš. Meni se činilo da je to možda malo preterano bilo kao zahtev. Da... A sa druge strane možda i nije. Baš sam se na sebe požalila sebi. Što nisam tražila te petice, možda bi njima bilo lakše. Upravo zbog tog, možda bi im bilo lakše. E sad, ne znam ni koliko je dobro da im bude lako. Možda deca traže upravo čvrstu ruku. To su uvek dileme koje imamo i kao roditelji i kao deca. Da su moji roditelji drugačije postupali, možda ja ne bih imala ovu snagu, a imam snagu za 4 konja debela, to se pokazalo. Imam 65 godina i vidim da imam snagu veću nego oni ljudi sa kojima bih mogla da se upoređujem po godinama, jel? Prosto energija životna mi je veća. Možda zato što sam malo više energije u detinjstvu morala da dajem za sve ono što sam htela da postignem. Pa izvesno je jedno, možda nisu imali drill taj o kome sada govoriš, ali su imali ljubavi i u višku, pa reče jedna pametna žena koju su stalno prekonosirali i razmazila si decu, a jedna divna mikserka s televizije koja je rekla od viška ljubavi se ne umire, umire se zapravo od manjka. Tako je, to je potpuna istina. Znači, koliko god ima, čovek mora da da. Jel deo ljubavi i to kad odete na svadbu u Ameriku, pa imate devojačko veče u crvenom? To su ove fotografije ovde. Ne, svadba je bila u Beogradu. Da, Katarina i Đorđe su se ovde. A ovo je na venčanju. Aha. Moja mama je tražila, njanja, dobro, je tražila da sve žene sa mladoženjine strane budu u crvenom. Moderno. I mi smo sve bile u crvenom, prosto mislim da treba... Tvoja mama je druga s leva, da. Ovo je moja mama, ovo je Sanja. Moja sestra rođena, ovo je sestrina ćerka, ovo je moja ćerka Lana, ovo je Lanina kuma i Lanina kumica koju je ona krstila. Ovo je kumina mama, a moja drugarica koju sam mogla da rodim, by the way. Da, da. I ovo sam na kraju ja. Pa divno. Eto, to smo bile, da, na toj svadbi. To je, ne znam se vjerovatno ko je bio veseliji, jel? Na svadbi, mama i večer. Najveseliji su bili mladenci. Hoćeš, molim te, pokaži da... Pokaži nam. Da, da. Mladenci su skakali, pevali, mladenci, igrali. Ovo smo... Divno.
Ja, i slikat ćemo malo i album ako nam date da. Posle, da. Super. To, je, to su dva različita venčanja. U Americi je bilo ono građansko, dobro, koje je bilo odavno, a ovog prošlog maja su se venčali u našoj crkvi ovde. Ja sam najsrećnija bila na svetu, što rekla moja kuma Cica Dimić. Bila si srećna ko konj. Shodno nagrade za književnost koju je dobila, kad kaže kuma koja je dobitnica Ninove nagrade, onda to mora da se poštuje kako nego god kako. Da jeste. Da. Da li su novine sve pisale ovako izgleda kad Tanja Bošković je ženi sina? Ne, niko. Uspeli ste, bravo. Uspeli to su se Katarina i Đorđe dogovorili čvrsto, neće da, ne. Ništa. Javnost majke i oca Đorđevog ih se ne tiče. Znači, oni su i to su uradili alal vera. Vrlo lepo. Ja sam uživala. Osjećala sam se kao gost. Divno. Ja sam na svadbi svoje dece bila gost. To je dobra generalna proba za Laninu neku buduću svadbu. Tako je, ja se tome nadam. Ja ne mogu samo da zamislim kako ti izgledaš kao tašta. Sem na osnovu pozorišta u kući mnogo repriziranog i vrlo voljeno. Ali valjda nećemo upražnjavati taj model. Ni nalik. Ja mislim da ću ja najdiskretnija osoba na svetu biti u tim trenucima ne mešam se ni ništa, hvala Bogu, te su oni daleko. Dovoljno su daleko. Ali ću se isto tako potruditi da kad dođe do ovog, da će Bog milostivi, tome se nadam, da ću ja moći da budem dovoljno daleko. Aha, dobro. Ja sam penzioner i polako se bliži taj trenutak kad ću reći dosta je bilo, neću više da igram. Postoji Herceg Novi koji nije tako dovoljno daleko, ali postoje Novi Zeland. Neke divne destinacije, zašto? Ja sam znatiželjna i volela bih. Sva moja ljubav je Srbija, tu nema greške, ali volela bih da još više putujem. Lana, da li veruješ u to da će ikada prestati da igra ova žena koja u penziji igra 22 predstave mesečno ovih dana? Pa evo, ja bih volela da se to dogodi, da vidim i to, ali trenutno ne mogu da zamislim. Ne, ali evo, ja ostavljam mali prostor da se to ipak dogodi. Ali to je jedna potpuno drugačija generacija tako kojoj pripadaš, Tanja, a to je generacija koja odbija da otkaže predstavu, koja igra čak i kad je rame. Da, potpuno uništeno. Šta uništen. Ti se dogodilo? Desilo se tako da na baletskoj podršci u 65. godini života sa mojim kolegom koji nije igrač pritom. Pošto je moje poverenje bez ostatka. Ako je neko glumac, ja stavljam svoj život u njegove ruke. Ili bar rame. Desilo nam se da se prosto nismo uhvatili kako treba, pošto ja letim na jednoj nozi i jednoj ruci, cela moja težina. Letim oko njega, on me vrti. Prosto je to izletelo. Ja sam odigrala do kraja tu predstavu. To ne boli rame. To vas boli ovde. Potpuno pomrači vam se um. Ali ja sam završila predstavu i kroz dva dana istu predstavu na istoj ruci uradila. E kad je šaka otekla toliko da viš odno vrag šalu, onda sam ja otišla kod mog mome Jakovljevića, koji je inače najveći muž, najbolji lekar, najfantastičnija osoba na svetu. S njim bih smela da pođem na kraj sveta, potpuno sigurna da mi se ništa neće desiti. Imam tako momu Jakovljevića, imam Radeta Marijanovića, imam Mikija Krstovića. To su tri čoveka s kojima u vatru, u vodu, jel? Nažalost, ovaj mladi kolega nije stekao moje poverenje. Ne bi s njim u vatru i u vodu. Još je to velika strast kod njega. Eto, tako sam supraspinatus upropastila, puko mi je, mislim,
ali se to igra, znate? Ali igra pa, i dalje predstave. Igram, uprti, sad da. Na levoj ruci, isto tu, na levoj. Nisam ni znala da mogu svoju celu težinu tela da držim na levoj ruci. Mislila sam da mogu samo na desnoj. Ne, i na levoj, što je odlično. Tanja Bošković svašta saznao, Tanji Bošković svakog dana. Da, to je odlično, to je u stvari odlično. I treba ispitivati svoje granice stalno. Jer ja možda ću to isto raditi i u 90. A tek u 120. Sad ću vidjeti šta će mi biti specijalitet. Ja zaista mislim, sad, čitala sam u nekim novinama, inače ne čitam novine nikad, ali ovo mi je bilo zabavno. Kaže da planiraju za recimo 20 godina da će ljudski vek biti bar 150. Uh-huh. Ja sam se toliko obradovala. Jer to sam onda znači sigurna da ako doguram do 80. tu mi je i 150. Pošto sam ja sebi čvrsto obećala da ću živeti bar 200 godina. Aktivno. Jel? Sa radošću, ljubavlju i znatiželjom. To mi je divno. Tako sve se nadam nekim fantastičnostima koje će se desiti u oblasti osjećanja. Svi se bave samo ovim ćelijama, ne znam, mladošću, a osjećanjima slabo. Ja nalazim da će se pronaći lek za otupelu ljubav. To bi mi bilo divno. Mora biti da postoji. Mora biti da postoji. Nešto što će nas lišiti ovih materijalnih gluposti i što će nas vinuti tamo gore gde nam je i mesto, u stvari, u ljubavi. U ovom modernom pozorištu imali prijateljstva, Nana? Pa mislim da ima, samo što to nekako, ne znam, ja recimo, sad evo i dalje, ako mogu o tome da govorim, imam vrlo prijateljstva sa fakulteta, sa svoje klase i to nekoliko osoba za koje nekako čvrst verujem da će tu biti još dugo, dugo, da sad ne znam, do kraja života ili već šta god. I mislim da je moguće, samo možda na drugi način, to možda je, kako da kažem, forma malo drugačija, ali suština je tu. A jel postoji onaj strah koji obično imaju glumci svih generacija, a to je da li će me neko pozvati? Pa da, to je nekako, mislim da je to najveća lekcija i da to treba što pre mlad glumac da nauči, a to je da potpuno prihvataš i odbijanje i, kako da kažem, i ono što ti se sviđa i ono što ti se ne sviđa kao nešto što je sastavni deo tvog budućeg uspeha. Ja se najviše trudim da to sve tako gledam. I da, strah postoji, ali je strah nešto što nije nimalo konstruktivno i onda se trudim da se onako smanji što više. I da te, ono, mislim da mi, da svako od nas, kako da kažem, vlada time da li će nešto ostaviti pozitivan ili negativan uticaj na njega. I onako, čak i ako nam se to ne dopada u tom trenutku, ti možeš uvek da preokreneš nešto u svoju korist. Kako se osjećaš kad zakoračiš na casting? Pa kako kad, mislim, zavisi od toga i kako sam se spremila. A i ne znam, nešto, trudim se, ono, što više idem na casting i to sam sve opuštenija. Ti oni prvi, kakvi god da su, bili su mi katastrofa, a onda vremenom sam shvatila da u tih 5 minuta što imaš, bolje bi ti bilo da pokažeš sve što si hteo, a sve ostalo je, mislim, sad već van tvojih moći. Tako da. Ali čini mi se da imaš odlično, kako se to moderno kaže, life coacha u kući, jer ovaj optimizam kojim Tanja isijava, mislim i na gledaoce, i bude im životenu radost, veru u dobrotu, ljubav, lepotu života, je stvarno olakšavajuća okolnost čak i kad neku ulogu ne dobiješ ili kad si u nekoj patnji. To je ono što je toliko puta ponovljeno u našoj kući da sam ja potpuno to prisvojila nekako, postalo je i moje. To je ta, kako da kažem, vera u dobre stvari i to da strah nam ne služi. I samim tim da čak i ono kada se plašimo da tad treba da se radujemo i da samo što više se trudimo da slavimo život.
I to onda kad tako razmišljaš, jako kratko traju sve te tuge i negativne stvari. A šta uradi mama Tanja kad dođe dete u nekoj patnji? Sem što uživa sad u tome što je dete tako mudro. Da. Pa ja se sklonim. Prvo se sklonim da me ne vidi tad. To je bolje. A i da je ostavim na miru. A bude mi teško. Sad mi je palo na pamet, ja nikada nisam bila na castingu. Nikada u svom životu. Mi nismo imali taj stres. Možda je trenutak. Možda je sad. Doživim i casting, da.